Učenici gimnazije Dositej Obradović iz Temišvara u trodnevnoj su poseti Pirotu. Ova škola edukuje decu isključivo na srpskom jeziku, dok se uče rumunski i engleski jezik. Škola ima 140 učenika. U Pirotu nije prvi put profesorka biologije Ksenija Glišić. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić gostima iz Rumunije je poželao dobrodošlicu i upoznao ih sa znamenitostima i lepotama Pirota i Stare planine, predstavio brendove Pirotski kačkavalj, ćilim i peglanu kobasicu. Govorio je i o razvoju grada i potencijalnoj saradnji. Inače smo na koridoru 10 koji spaja zapadnu Evropu i Aziju, pre svega Tursku, Bugarsku i Tursku, i zbog toga smo dosta interesantni što se tiče tranzitnog turizma i veliki broj turista u tranzitu prolazi kroz naš grad, ali kad ste ulazili u Pirot sa autoputa mogli ste da vidite reklamu Tigar Tiresa, to je fabrika u sklopu korporacije Michelin, multinacionalne kompanije, takođe u Rumuniji, u Bukureštu imaju svoju proizvodnju, tako da je Pirot i po tome poznat. Zbog toga imamo dobru saradnju i sa gimnazijom. U gimnaziji postoji bilingvalno odeljenje, gde se nastava izvodi na francuskom jeziku. Ja sam imala priliku prošle godine da budem ovde i Pirot me nekako oduševio i obećala sam sebi da ću decu doneti, da podelim neko sa njima eto ovu lepotu. I od strane direktorke škole, Sanje Aleksandra Stojkov, želim da vam se zahvalim što ste odvojili vreme za nas i nadamo se daljoj saradnji i da se ponovo vidimo. Danas da viđemo vodopad Tupavica, Rosomački lonci, Slavinsko grlo i da idemo u selo Rsovci da posetimo crkvu gde je freska Isusa Ćelavog, a juče smo bili u manastir Poganovo i u manastiru Sukovo. Bravo, svaki čas. I sledi u četvrtak, ako vreme će držati sa nama, da posetimo vodopad Bigar. I mi imamo u Rumuniji vodopad Bigar i postoje neke sličnosti između vodopada. Učenicima se dopao Pirot. Tanji Petrov zanimljiv je srpski jezik, a oduševljena je lepotama Pirota i okoline. Meni se sve ovde sviđa, ali najviše bi mogla da kažem Pirota, zato što je posebna, vrlo lepa i te čini kao da je nešto novo, nešto što ne možeš da vidiš na neku drugu stranu. Učite na srpskom jeziku jer težak srpski jezik? Pa nije, ali ponekad naravno imamo, je teško, ali je lepo i naši nastavnici su vrlo dobri s nama i lepo se slažemo i baš mi se sviđa. Šta je najteže u srpskom jeziku? Pa, sad, zavisi, mogu da kažem, književnost, ali i gramatika. Gimnazija Dositej Obradović uz pomoć fondova iz Srbije realizuje brojne projekte. Jedan od njih je i podcast na kome radi školska redakcija. Izvesna je i saradnja sa Pirotskom gimnazijom. A posebno nam je bilo čast da ugostimo učenike i nastavnike gimnazije Dositej Obradović, koja nosi ime našeg poznatog književnog radnika, prosvetitelja i prvog ministra obrazovanja. Tako da, što se tiče nekih projekata zajedničkih, i to bismo mogli, u našoj školi već 3 godine postoji vezano za ovaj projekat koji ste vi pomenuli, i što se tiče medija, Odeljenje za scenski i audiovizualne umetnosti, koje takođe ima svoj YouTube kanal i podcast, i u tom smislu mogli bismo da razvijemo saradnju, naravno i na širem planu. Trodnevni izlet koji se realizuje u Pirotu za učenike gimnazije iz Temišvara obezbedio je Savez Srba u Rumuniji.